Ko su švindleri? Švindleri su prevaranti, džeparoši, secikese. Prevaranti. Ozbiljni prevaranti kojima je jako teško uhvatiti gde im je početak, a gde im je kraj. Oni su i džeparoši, i šibicari, i malo ozbiljniji prevaranti. 90% ovoga sveta su švindleri. Svuda su oko nas, a možda smo pomalo i mi. Bilo ih je. U prošlim vremenima ima ih i danas. Neki znamo, neki ne znamo, neki prepoznajemo. Švindleri je nova serija koja će se emitovati na Superstaru. Dolaze u decembru. Reč koju bi valjalo zapamtiti.